U zemljotresu u Kraljevu porodici Radosavljević uništene kuća. Dobili su, kako tvrde izveštaj komisije, da iz kuće moraju da se isele i da će dobiti pomoć od 9.307 evra. Iz kuće su se, kako kažu, iselili, ali pomoć nisu dobili. Kada je zemljotres 2010. godine pogodio Kraljevo, dom Slavka Radosavljevića samo što se nije srušio. Komisija je u izveštaju napisala da je kuća pretrpela šesti najveći stepen oštećenja i procenjena je novčana pomoć od 9.307 evra. U tom momentu vodila se ostavinska rasprava, pa je Slavku, kako kaže, iz komisije rečeno da kada god to bude završeno, vlasnik kuće sa vlasničkim listom dođe u upravu. Ipak, kada je Slavko dobio vlasnički list, rečeno mu je da je rok prošao i da novac neće dobiti. Dobio sam rješenje o iznosu 9.300 evra da može da se sanira sa tim novcem. Zašto ga niste dobili? Pa nisam to obivajal, treba se pitati opštinski čelnici. Gradski štab Kraljeva je propisao da zahteve podnete posle 5. novembra 2012. neće uvažavati. Stranka se obratila 6 meseci nakon toga, tako da taj moment je presudan u smislu postupanja po zahtevu stranke u ovom slučaju. Inače, da kažem da je stranka iz formalno-pravnih razloga nije mogla da ostvari pravo pre tog krajnjeg roka. Iz štaba dodaju da prema njihovim podacima Slavko u uništenoj kući na dan zemljotresa nije živeo. Sa druge strane, Slavko tvrdi da je živeo u toj kući i pita se kako je moguće da je komisija naložila iseljenje iz kuće ukoliko u njoj niko ne živi. I nije samo to problem. Kuća predstavlja opasnost za prolaznike. A iz inspekcije naložili su da je Slavko o svom trošku sruši. Stanari ove zgrade u ulici Narodnih heroja na Novom Beogradu kroz cevi bacaju smeće koje završava u kontejnerima u podrumu zgrade. Lepo zamišljeno, ali teško izvodljivo. Stanari kažu da su cevi često zapušene, a da se dešava i da im se zbog nagomilanog smeća u zgradi pojave pacovi. Ovo su takozvane smećare. Ima ih na svakom spratu. Kada su ispravne, olakšavaju život stanarima, ali često su zapušene. Tako da se dešava da ljudi bacaju, mislim, velike nalon kese sa džubretom, to se zapuši i to niko neće da otpuši i to tako stoji i onda se tu džubrice talože jedno preko drugoga. Zaticali su stanari i tepihe, otvorene kišobrane, prepunjene kese. Do ovog podruma put često ne bude ni brz, ni lak. Savesne komšije uredno bacaju smeće, ali kažu nam ima i oni koji o tome ne vode računa. Od neprijatnih mirisa jedva se može prići kontejnerima, a slično je i u svim drugim delovima zgrade. Veliki problem iz razloga što stvaraju izuzetan smrad, što se usled toga javljaju raznorazne bube, štetočine, glodari koje mi pokušavamo da uništimo, ali to je jako teško boriti se protiv toga. Uglavnom, kad otvorite vrata od stana, vi osetite smrad od đubreta. U blizini kontejnera nema, a stanarima je, kako tvrde, rečeno da se ovi iz podruma ne mogu izmestiti, jer je potrebno uraditi lokacijski plan. U gradskoj čistoći kažu da im se niko nije obraćao i da će izmestiti kontejnere. Problem svakako može da se reši. Potrebno je samo da se sugrađani obrate gradskoj čistoći i to preporučujem da bude tako da svi stanari zgrade koji žele da se izmeste kontejneri potpišu jedan vid, recimo, peticije ili molbe za izmeštanje tih kontejnera. Cevi u ovakvim zgradama morale bi da se dezinfikuju barem jednom mesečno. Iz čistoće kažu nisu nadležni, nisu ni građani, ali ih čiste. Kažu nam imaju sredstva za dezinfekciju, ali ne i alat i znanje da očiste cevi dugačke nekoliko metara. TV Pošta, adresa za sva vaša pitanja i probleme. Možete nam pisati na naš e-mail tvpošta@rts.rs, na adresu naše televizije RTS Takovska 10 sa naznakom TV Pošta, a možete nas potražiti i na našoj zvaničnoj Facebook stranici. Hvala vam na poverenju i vidimo se za 7 dana.